Mako, ne znam šta znaju gospoda iz Binakve i ove sudije o tome koliko traje pirotski rukomet, ali oni su mislili da su došli u provinciju i da mogu da rade ovde šta hoće. Binakva je odličan tim. Da, da. I Binakvi nije potrebna pomoć. Ali ovo što smo danas videli od suđenja, ili je neznanje, ili su želele na neki način da se pred Beograđanima prave važni. Ja drugo ne mogu da kažem. Binakva je daleko bolji tim od nas, pogotovo u ovakvoj situaciji kad nema mnogo igrača. Prosto nemam reći, pričati... Ne, nema veze. Hajde. Ne znam šta bih rekla o suđenju. Publika je sama videla, one su ulazile iz greške u grešku. Da li je neznanje? Ja mislim da je više neznanje nego što su pomagale. Ekipa Binakva je ekipa za Super A ligu, sve sami profesionalci. U ekipi imaju pet trenera, trenera golmana, kondicionog trenera, prvog trenera i vidi se pravi profesionalizam. Mi smo se trudili na najbolji mogući način da pružimo otpor, donekle smo to i postigle, ali šta je tu je? Naše tek prestoji, naš cilj je ostvaren, ostanak u ligi je ostvaren, ostaju nam dve utakmice do kraja, nadam se da ćemo... Pirot je igrao bez nekoliko kvalitetnih, da, standardnih igrača. Bitni igrači mi su tu Katarina Dinčić, prvi golman, Zorana Kostić, drugi golman, Selena Tančić takođe nije u ekipi, Simona Tančić ima povredu, tako da smo sa pola snage pristupile utakmici, ali dobro. Drago mi je što su se borile, što su pokazale borbenost, to je bio i cilj. Mako, sve čestitke, ipak smo danas pokazali ono što Pirot, da tako kažem, vredi. I tu borbenost i želju, borbenost, i našu tradiciju. Čestitam. Hvala i vama.